Javno komunalno preduzeće Poleti i dalje beleži negativne rezultate u poslovanju. Prošlu godinu su završili sa gubitkom od 3 miliona i 607 hiljada dinara. U 2018. godini su prihodovali 32 miliona i 111 hiljada dinara, dok su troškovi bili na nivou od 35 miliona i 718 hiljada dinara. Ovo javno preduzeće je ponovo dobilo novog direktora, reč je o Janku Gagiću, za koga se vlast nada da će doći do rešenja za nagomilane probleme Poleta. U odnosu na 2017. godinu prihodi su smanjeni za 5,54%, a smanjeni su i rashodi za 8,44%. Tako da je gubitak koji je iznosio 5 miliona i 17.000 ovoj godini smanjen na 3 miliona i 607. Kažem, lično sam se uverio da je tamo poštovan svaki dinar, rashodi su zaista smanjeni, ali nažalost smanjeni su i prihodi. Do smanjenja prihoda došlo je najviše zbog fizičkog obima pijačnih usluga koje su stalno u padu, a koje su uslovljene, odnosno direktna je posljedica sve veće ekspanzije marketa i drugih vidova trgovine, gde su obezbeđena raznorazna sredstva plaćanja, odloženo plaćanje i tako dalje, da dolazi do pada interesovanja za robu na pijaci. Ostvareni gubitak nema od čega da se nadoknadi, pa on ostaje nepokriven u celosti. Sa druge strane, imamo jedan pokazatelj da su potraživanja 10 miliona i 627 hiljada odnosno na dugovanja od 7 miliona i 465. Po ovom bi se reklo da je preduzeće likvidno, ali ovdje imamo jedan problem što su dugovanja preko 120 dana 6 miliona 390 hiljada. Možda se u narednom periodu može nešto uraditi, ali to je za sad ovako. Sve ovo rezultiralo je i dovelo do ovakvog rezultata. Preduzeće je iskazalo gubitak i po odluci nadzornog odbora ostvareni gubitak ostaje nepokriven u celosti. Iz razloga što preduzeće nema neraspoređene dobiti iz ranijih godina i nema rezervi koje su za ove namene. U Poletu su doneli odluku da za 10% povećaju cene pijačnih usluga. Znači, zadnja promjena bila je u maju 2013. godine, pre 6 godina. Tako da iz toga je i nastala potreba za ovim cenovnikom koji je usvojen u planu i programu u aprilu mesecu, ali eto nije zaživio do današnjih dana. Tako da je, što se tiče poslovanja ove godine, tu već nešto izgubljeno. Kako će se rešiti problem sa viškom zaposlenih koji imaju visoku stručnu spremu? I mislim da je tu dosta loše prezentovano u prethodnom periodu. Nema toliko mnogo viška zaposlenih sa visokom stručnom spremom. Konkretno možemo govoriti samo možda o 2 radnika. Jer kad pogledamo recimo pravnu službu i računovodstvenu službu, tu ne možemo dirati, niti možemo smanjiti, ni tako dalje. Mi ćemo svakako ići na ovaj program koji je predviđen i tako dalje, ali ja mislim da se tu može očekivati od 3 do 4 radnika i ako se i to uradi, to će biti sasvim povoljno. Ono što opterećuje posebno, to je nepovoljna starosna struktura i zdravstvena struktura radnika. Tako da mi imamo nekoliko radnika koji nisu, glupo je reći, upotrebljivi, ali ne mogu funkcionisati na onim poslovima koje treba da rade. Lično mislim da će novom sistematizacijom za koju sam dao predlog da se uradi, da ćemo moći da pripremimo i za socijalni program i te radnike nekako da zbrinemo, jer do sada kako je to funkcionisalo neće moći. Pijace moramo srediti, ali potrebno im je generalno sređivanje kako bi ih koristili i kupci i prodavci, kaže novi vršilac dužnosti direktora Poleta. Izgled pijaca i tako dalje, mogu vam reći da ne stara zelena, nego ni jedna pijaca u gradu Valjevu, posebno možda ona na Divčibarama je u najgorem stanju, ne izgleda onako kako treba. Ja mogu da vam govorim o budućem periodu, onom što je bilo ne mogu da vam kažem, koliko juče su, stvari juče sam bio u Beogradu sa kolegom na jednoj radionici za projekte, jer ono što je interesantno, nijedan projekat u prethodnom periodu iz Poleta nije otišao, a znamo da ima potreba prema svemu i tako dalje. Znači, jednostavno,
Problem je bio i u organizaciji, u vođenju i svem ostalom, taj problem je i dan danas, ali ja mislim da ćemo uspeti dosta toga da rešimo. Pijace nemaju parking i to je osnovna stvar. Evo videli smo, znači, kad su marketi u pitanju, stop shop i tako dalje, tu su veliki parkinzi, korisnici dođu, parkiraju i mi ovde s druge strane, znači, ni na jednoj pijaci nemamo dovoljno parkinga, tako da je to veliki problem i o tome treba voditi računa u budućnosti.